šta reći posle kolege Nikolića, on je dao jedan iscrpan pregled onoga što se dešavalo. Ja želim da kažem samo da smo mi osvojili kup centralne Srbije grupa Jug. Posle prvih četiri kola imali smo četiri pobjede. Nakon nastavka takmičenja na kupu centralne Srbije u Bunjačkoj Banji imali smo dve pobjede i dva nerešena rezultata. Pojedinačno gledano od 32 partije izgubili smo samo četiri. Znači, veliki uspeh ne samo za nas, nego i za pirotski šah, biti drugi ili treći, potpuno i sve jedno, ja čestitam igračima Progresa na svojem trećem mestu. I nadam se da ćemo uspeti da se izborimo sa finansijskim sredstvima kako bismo učestvovali u Kraljevu na finale kupa ove godine. Ono što je takođe interesantno, mi smo ove godine imali zapaženih rezultata u omlinskoj konkurenciji, pionirskoj, i o tome bih ja zamolio Draganu, pošto ono vodi nastav u klincima i vodi taj deo da, eto, ona kaže nešto, pošto smo imali četiri takmičara na državnom.